ako slušaš ovo, to znači da si stigao do druge noći, svaka čast. Neću toliko dugo pričati ovog puta, pošto su Fred i njegovi drugari aktivniji kako prolazi nedelja. Dobra ideja bi bila da baciš oko na te kamere dok pričam, čisto da budeš siguran da su svi na svom mestu, znaš. Interesantno je to što sam Freddy ne silazi sa Bine toliko često. Čuo sam da postaje aktivniji u mraku do duše, tako da, to je valjda još jedan razlog da čuvaš struju, jel da? Također želim da istaknem važnost korišćenja svetla na vratima. Postoje slepe tačke u prikazima tvojih kamera, a te slepe tačke su igrom slučaja tačno ispred tvojih vrata. Pa, ako ne možeš naći nešto, ili nekog na svojim kamerama, obavezno proveri svetlo na vratima. Možda budeš imao par sekundi da reaguješ, a duše ne bi bio ni u kakvoj opasnosti, naravno, ne impliciram na to. Također, proveri zavisu kod piratske pećine s vremena na vreme. Animatronik tamo deluje jedinstveno i postaje aktivniji ako kamere ostaju ugašene duži vremenski period. Valjda ne voli da ga neko gleda. Pojma nemam. Elem, siguran sam da drži sve pod kontrolom. Čujemo se kasnije.